أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد Mi smo odgovorili, braću, u zadnjem našem predavanju o zabranjenim vrstama trgovine koje se tiču čega? Obmana, znači nepoznanica, jeste. O tome smo govorili, to je bilo znači razlog zbog čega je zabranjen. Ostalo nam je, nismo spomenuli ništa o selemu ili selefu, je li tako? A govorili smo o zabranjenoj vrsti trgovine zbog nepoznanice, pa smo spominjali tako, mlijeko u vimenu i mast u mlijeku, je li tako? To smo spominjali, je li tako? Molim? Jes. Imamo još jednu vrstu zabrane, a to je zabrana da prodaje čovjek ono što nije kod njega, što nema pri sebi. Da prodaješ nešto što nemaš pri sebi. Kaže, Hakim ibn Hizam, kaže, došao sam kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i rekao mu, Allahov poslaniče, šta misliš da prodam nekome nešto, potom odem na pijacu, pa ga kupim, pa mu ga dostavim. Kaže mu, la tebi amalisajte. Nemoj, kaže, prodavati ono što nemaš pri sebi. Pa smo govorili, znači, da je čovjeku zabranjeno da prodaje ono što nema pri sebi. To se danas, znači, radi preko interneta. Ljudi prodaju, on prodaje robu, on je stavio, on je izložio svu robu na internetu, a u stvari ništa nema od toga. Nego to onda nakon toga traži i kupuje. To nije njegovo vlasništvo, znači prodaješ nešto što nije tvoje vlasništvo i što nemaš pri sebi. Nemaš pravo na takvu prodaju. Znači, takva prodaja je zabranjena. Jasnim hadisom poslanika, salosrme, ti možeš traži nekoga da ti nešto nabavi, hoćeš takvo auto, hoćeš takve pantalone, hoćeš, ne znam, bilo šta drugo od odjeće ili kakvih kućnih potrebština i slično tome, i on to nabavi, ti dođeš i vidiš, kažeš, sviđa mi se, kupit ću, ne sviđa mi se, neću kupiti. Znači, nije došlo do čega? Do sklapanja kupo-prodajnog ugovora. Ja sam te prodao pantalone koje su dole, u Turskoj, na Skeraju dole negdje imaju, ja sam ih te prodao. Nisu još došli, ali će doći. Ja ti prodao pantalone koje nisu moje, koje su nečije, i ne znam hoće li i kako će doći, i na koji način doći, tako. Pa je zabranjeno, znači, prodavanje onoga što nije pri čovjeku. Ovdje ima jedan, znači, kad ugovor sklapaš, ne smiješ prodati ono što ne posjeduješ. Znači, da mora biti kod tebe tu? Ne mora značiti. Ti imaš određenu, čovjek, ti imaš plac, autoplac, imaš autoplac u Bihaću. I došao čovjek, letio te ovdje u Sarajevu, i kaže, vidio sam onoga Audija što imaš lijepo auto, toliko cijena i prodam mu ga. Može li? Pa to je njegovo vlasništvo, samo što je tu, je vidio robu, znači nije nas lijepo kupio, vidio, nije to problematično. Znači nemoj prodati ono što nije pri tebi, misliš što nije tvoje za vrijeme čega. Prodaj, znači da je to tvoje vlasništvo i da ga možeš čovjeku šta? Isporučiti, jel tako? Jer ne možeš prodati nešto, ne možeš isporučiti, jel tako? Tebi ukrali, naše komšije ti ukrali auto, vamo gore, jel tako? I on je gore sad negdje na Palama. Ti ne znaš je li on u dijelovima ili je ostao ne znaš kako je. Pa i oni, a i naš, i ovi ovdje što kradu, domaći ovi, isto je to. Banda je jedna.
bez obzira koji je bio ovaj nacije i gdje se pripisivao, čemu se pripisivao, on je bandit. Pa tako. Ovaj. I kaže, ja ti njega prodati, pa ti nakon toga ti se snalazi. Ako ti uspiješ kakvim vezama naći ljude da ti ga vrate, ti prodaješ nešto što nisi u stanju šta da predaš kupcu, niti znaš da li je to u stvari, još uvijek da li to postoji. Ali tako? Pa je, znači, takva vrsta prodaje zabranjena. Došla je ovdje jedan izuzetak, a to je da je dozvoljeno čovjeku da prodaje putem selefa ili selema. To je isto značenje. Selef ili selem je isto. Selem je zato što se predaje ovaj roba, znači predaju se pare prije robe, a selef je zato što će roba biti, znači, kasnije isporučena. Pa je značenje, znači, jedno kod islamskih učinjaka. Pa kada čovjek kupuje, došlo je, znači, došlo je uzvišenje, Allah kaže u Kur'anu, ja ejuhel ladine amenu, idha tedajentum bidejnin ila eđenim musemmen fektubo. O vjernici, kada budete jedni drugi pozajemnivali do određenog roka, zapišite to. Kaže Ibn Abbas, kako je pozajemnivanje do određenog roka, i treba ga zapisati, kaže, ista je stvar sa selefom ili selemom. I njega, kaže, treba zapisati, jer mi se dogovorimo šta ćemo. Ti naručiš auto iz Njemačke. Naručiš auto Mercedesa tamo. X, P, R, D, a, dizel, ne dizel, snaga, obim, ovaj, veličina, znači, sve njegovi opisi su svi opisani, možda si takvo auto i vidio negdje. I naručio ga, znači, po opisima i dogovoreno kolika je cijena i vrijeme isporuke. Je li dozvoljena takva kupovina? Jeste. To je kupovina, iako, znači, nečega nema, dozvoljeno je, znači, naručiti i kupiti, znači, ovaj, kao što dozvoljeno čovjeku da kupuje, jel tako, ovaj, datule, kazali smo, jel tako, koje počnu, znači, da sazrijevaju, ili pokaže se, znači, plod, da kupi to prije nego što šta? Prije nego što ovaj dobije, prije nego što dobije robu. I kaže poslanik, ko od vas bude kupovao sa selefom, kaže, neka kupuje, kaže, do određenu količinu, znači na mjeru, ako je do određenog roka. Zna se tačno šta kupuješ. Jer u redu. Zna se šta kupuješ. A nikako, znači, da se kupuje nešto što je, jeli, nepoznato. I kaže Ibn Munzir da je ulema složena, da je dozvoljeno, da je selem dozvoljen, da je džajz. Zato što ljudi su ponekad potrebni toga poljoprivrednih prodaje, treba mu šta? Treba mu para da obrađiva zemlju, da, pa on je to prodao prije i tim parama obradi, pa jedan dio da nekome, jel tako, a drugi dio, jel tako, ovaj, uloži, jedan dio uloži, znači, u rad, a drugi dio ostaje njemu kao zarada, ili već, jel, kako bude. Pa je zbog toga potreba. Pa je ovdje izuzetak, znači ovdje je napravljen jedan izuzetak. Dobro. Pitanje se postavlja, sad svi kaza, dobro, šta je razlika onda, zašto je napravljen izuzetak u tom selemu i to je prodala nečega što čovjek šta? Ne posjeduje. Zašto je tu dozvoljeno, a nije dozvoljeno da ja iz Turske kupim pantalone? Je li tako? To će odmah ovi trgovici, što se malo trgovaca, ovdje odmah će se pobuniti, kazati, što si dozvolio tamo onome poljoprivredniku da proda, a meni ne daš tako. Molim? Nema niko tu robu, nema nikad. E, bravo, tako je. To je odgovor tačan. Kada prodaješ robu koja je selef ili selem, ona nema je niko. Niko ne posjeduje tu robu, nije ničija. Ona tek mora, znači, da bude proizvedena, da dođe, da ne po... A kada prodaješ nešto, to postoji, ali nije šta? Nije u tvojim rukama. Ne možeš ti to predati ljudima. Pa je razlika mi toga da nema te robe nikako, pa da je to je došla, znači, iznimka u šerijatu. Za šta? Za dozvolu, znači, prodaje onoga što čovjek ne posjeduje. Zbog velike potrebe ljudima i zbog ove, znači, razlike između dva slučaja. Pa kada je nešto proizvedeno i postoji, ne možeš, znači, doći kupiti ga ako ti koji su ljudi koji žele to nabaviti, nije to već njegovo, nije nabavio. Za razliku, znači, od selema koga niko ne posjeduje, pa se to, znači, nakon toga naručuje i čeka se, znači, finalni, je li, taj proizvod.
imamo još pitanja ovih, imamo još dosta zabranjenih trgovina vezane za kamatu, koje pri sebi imaju kamatnog poslovanja. Ima skupina, znači ovi, pa ćemo o tome govoriti što u našem narodnom društvu.